Ono što je najbitnije je da kažem da je na predlog odbora poverenica podnet zahtev za dopunu veštačenja procene kapitala Jugoremedije DNT metodom, znači to je diskontovanje novčanih sredstava. Smatramo da to metodom se prikazati najbolje koliko Jugoremedija vredi i da Jugoremedija nije procenjena onako kako je trebalo i kad je ulazila u stečaj. Mi smo predali, znači odbor poverioca doneo jednoglasnu odluku, to smo predali stečajnom sudi i on je prihvatio i dao nalog Gradskom zavodu za veštačenje Novog Beograda kao stručno lice koje će da izvrši metodu procenu Jugoremedije. Ono što bi trebalo još da kažem da nakon našeg podnošenja zahteva uložen je prigovor na donošenje te metode, DNT metode od strane advokata, to jest zastupnika Union Medic. Stečajni sudija Milan Pajtašev nije prihvatio naravno taj zahtev i donio je odluku naravno da se nastavi i da se radi po principu DNT metode. Jugoremedija je to dokazala i samim ovim pokretanjem proizvodnje da jednostavno novo pogon, znači, može da doprinese, znači, da Jugoremedija funkcioniše, da radi, da zaposli određeni broj ljudi i da je ona jednostavno može da funkcioniše i da te licence koje Jugoremedija ima trenutno na ovom tržištu donose dobit zakupcu, što mi smatramo da je u redu i u redu je da Jugoremedija radi i u redu je da je određeni broj ljudi se zaposlio, a nadamo se da će u narednom periodu i veći broj ljudi početi da radi u Jugoremediji. Nadamo se da će ovom metodom se i dokazati i da će jednostavno akcionari i svi ostali imati koristi od ovoga i da će Jugoremedija nastaviti nekim svojim tokom koji je i ranije imala, znači pre stečaja.